Požurimo! Jebi ga! Tiše! Šta da radim? Ja volim da pričam, iako mislim da neću. Kačevenda, 3000. Pa ne znam da li je neko očekivao da ću Kačevendi da dam... Branka! Dve nedelje imali odnos. Veliki ti je kačket. Ilo Ivan. Ne znam ko je očekivao da da, ok, svoje deci, moje deci, evo moja deca, ok. I ponašanje prema ženama. I deci, da. Ne znam ko je očekivao da ću dam veći budžet. Ili se te tebe vredilo za dete, ni ne znam da postoje, Ispane. Nemaš osjećaja prema nikome. Tiše! Treći put, ne znam ko je očekivao da ću dam veći budžet Kačevendi. Ono što ću sada da izgovorim je moje realno i pravo mišljenje. I ovako ću da počnem. Kačevenda i ja smo neko ko je prošle sezone sa samog početka bili u vrlo korektnim, čak i više od toga, odnosima. I dalje je moje mišljenje da je Kačevenda pod uticajem Marka Đedovića promenila dosta mišljenja o učesnicima, tako i o meni. Moja čuvena rečenica, odnosno reč koju koristim, a to je prirodna selekcija, mislim da u mom i Kačevendinom odnosu se upravo pokazuje poslednjih dana. Poslednje naše suočavanje ovog tipa je bilo na nečijoj podeli budžeta, ako se ne varam, ili u nekoj emisiji gde je Milena pokazala poslednje atome ili poslednje trzaje svog odbrambenog mehanizma kada sam ja u pitanju, bar sam to ja tako video. Iako je danima pre toga, a i danima nakon toga pa do dan danas, moj i njen odnos nekako prirodno došao na ovaj nivo. Verujem da ćete mnogi da zamerite meni prvenstveno što ja pričam, jer ja ne znam šta će ona nakon ovoga da kaže. Skeptičan sam, iako očekujem nešto, jedva čekam da čujem. I mislim da je nekako došlo na ono što je i bilo prethodne sezone. Sve ono što smo jedno drugom izrekli u prošloj, a i u ovoj sezoni, nikako ne može da se opovrgne, nikako ne može da se zaboravi. Ja čekam tu tužbu, ja nju nisam tužio ni za šta. Čekam tu tužbu, vrlo rado ću da se odazovem i probat ću da se odbranim i da to nekako izvučem u svoju korist. Najiskrenije ovo govorim, voleo bih da moj i njen odnos ostane ovakav. Možda bih i voleo da bude na nekom višem nivou, jer smatram da smo na nekom tom, neću reći intelektualnom, ali na nekom, pa tom nekom uličnom, da ne kažem, neki su govorili uličarskom, da smo na toj razini koja oslikava baš ovako stanje kako je danas. Milena Kačevenda je vrsan komentator, ono što ja jako poštujem kada su reality učesnici u pitanju. Sad da ti kažem da ti zameram, tvoje psovke jesu užasne, nisu ni moje bolje, ja se trudim da ih imam što manje ove sezone i verujem da ćeš u ovoj sezoni, ko se nasmeo, Gastos i Branka, da verujem da ćeš u ovoj sezoni pokazati, prirodna selekcija, da ćeš pokazati neko svoje bolje lice, jer imam utisak da te stalno nagonski tera to da iskočiš nešto slično kao Ćomi, samo on u nekom potpuno, što bi rekla Bojana, petoj dimenziji koja je potpuno nebitna, da te povuče da nekog namerno napadneš, da te povuče da o nekome kažeš ono što zapravo ne misliš. Ne mislim u svakoj situaciji, vrlo dobro znam da osjetim kada imaš pravo mišljenje. Da ne davim, to je to. Čekaj, ovo mi je sad bitno da čujem. A dobro, Lule se smeje po defaultu. Što se mene lično tiče, odnos nije promenjen, ne svađam se na silu. U ovom trenutku ne postoje razlozi da ulazimo u bilo kakve sukobe. Što se tiče mog učešća prethodne godine, napomenuću samo da je mene ovde rešetalo više od pola kuće. Vređalo najstrašnije, ti si jedan od tih, tu popravke nema. Što se tiče tvog i mog odnosa uličnog, ti ga nemaš. Ti si neko ko provodi ovde 10 godina, nema životno iskustvo koje imam ja. Nisi čovek onakav kakav sam ja. Ja poštujem i kodekse i pravila i neka osnovna moralna načela. Videli ste ovde da ja ne vređam nikoga ko me nije vređao. Mogu da se svađam do besvesti, ali ne pominjem mrtve, porodice, majke, decu. Svima kojima sam na kraju to pominjala i to isključivo moram da napomenem nakon povratka u realiti, nakon smrti moje majke,
koju ste zdušno koristili da se sprdate kako sam ovaj ozbiljan reality igrač. Ajde, Kanto, sedi tamo. Šta se ti čuješ? Ti si nebitan skroz, znam da sam u fokusu, ne pričam o njemu. Prema tome, bila sam brutalna u odgovaranju. Slušamo. A bilo sam brutalno u odgovaranju i bit ću. Svi koji su vređali, vređaću. Svi koji su zaslužili taj način komunikacije dobit će je. Znaš dobro, kao i mnogi drugi, da ja umem da se obračunavam i bez svađa, ali kad se te stvari ne dešavaju. Što se tužbe tiče, tužba stoji, to ćeš videti kada dođe moment šta će nazvati, tu smo gde smo. Napomenut ću još jednom da nikoga nisam tužila. Kada sam ušla, rekla sam znam gde ulazim, pa Bože pomozi. Tužen si isključivo, kao i još određene osobe, za sve ono što ste baljezgali napolju, za sve ono što ste dobijali kroz poruke. Ja tačno znam koje si poruke dobio po imence, od kojih brojeva telefona i od kojih imena. Tu su ljudi koji su već saslušani o tom potom. Ali kada širiš i distribuiraš informacije za koje misliš da su prave, moraš da te stvari da odgovaraš. U narodu pita koji prati milionski auditorijum, si pričao o ozbiljnim stvarima. Ovde se nisi ni sećao da si tada govorio da sam skupljala žene i podvodila, pošto si ovde promenio ploču pa si rekao da sam krala po buticima. Definitivno, što se mene lično tiče, ja ne vidim razlog za neki sukob u ovom trenutku. A ono što ljudi komentarišu, spuštanje lopte, što bi se ja s tobom svađala kad trenutno razloga nema, ne znači da će biti drugačije, ali ti i ja nismo isti, ja stvari ne praštam. Ti si rekao mnogo teških stvari kada sam ja u pitanju. Nekada reality, to smo mogli da vidimo, evo bar ja koja sam prvi put bila učesnik, pa se moje učešće raznorazno komentarisalo od toga da sam prevarant, ušla u medije, tralala, mora svima bude jasno. Ja sam isključivo ovde ušla jer sam dobila ponudu kakvu možda vi niste imali za 10-godišnja učešća i to je isključivi jedini razlog, a uz to i da kažem svoj deo priče, osuđivao me ko ili ne. I što se tiče još jednu stvar, da ne propustim, da. Što se tiče ovoga što si napomenuo Marka Đedovića, ja se trudim da ga ne napominjem. U tvom i mom odnosu ti se i dalje držiš toga. Moram još jednom da napomenem da si u prošloj sezoni govorio da si kasno ušao, da je klan formiran, da ti je bilo jako teško da se izboriš sa nama. Govorio si meni lično i to se zna da kako je moguće kad ja ustajem da govorim, svi ćute i slušaju me, da ćeš ti to promeniti. Dizao si mi ovde po 10 skakača. Tad ja nisam znala uopšte šta to znači, danas znam. Moram ti reći da od tvog ulaska, od početka sezone, nisi se proslavio, iako si rekao da ćeš me od prvog dana gaziti. Osim standardnih tvojih priča, uvreda na moj račun, ništa drugo meni nisi pokazao, ekipu nisi formirao. Tako da, eto, to je što imam da ti kažem. Kada bude bilo sukoba, obračunavaćemo se. Kada ne, ja stvarno, ja nikad nisam imala, i ti to negde vrlo dobro znaš, neko mišljenje o tebi. Moram da napomenem, više puta si to rekao. Istina jeste, kad sam pratila šesticu, da sam o tebi imala potpuno drugačije mišljenje. Imala si najbolje moguće mišljenje o meni. Tačno, ja sam to govorila i to je bilo tako. Ne, sporno je kada uđeš ovde i upoznaš nekoga, onda to bude sve drugačije. Dobro, sada se nadmećemo u repliciranju jednom drugom. Ne pada mi na pamet, ali ono što mi je ostalo upečatljivo sad o ovome što si pričala, neke stvari si ponavljala koje ne treba da ponavljamo, a dobro si rekla, ne moramo da se svađamo ako nema. Ono što je meni bitno, što sam ja primetio, sumnjam da grešim, ti si pokušala u dva navrta, verovo ja tebi ili ne, da kažeš da si imala sa nekim taktike, tipa sa Rajačićem i tako dalje. Ja dovoljno... Kako ja da sam imala taktike? Kao da ga navučeš i to, ali ne bi sad o tome, nego hoću da ti kažem da ja ne verujem da sam pogrešio u proceni, jer pratim situaciju, pogotovo sa tobom, ne pogotovo, ali sad pričam o tebi poslednjih dana, ne verujem da sam pogrešio u proceni da ti istinski imaš takav odnos sa mnom. Ne, ja zaista imam ovakav odnos sa tobom u ovom trenutku, jer ne vidim razlog za drugačije. Sad si već malo manje bila agresivna u tom smislu da odbrniš
svoj integritet u tom smislu da ti dalje sa mnom nisi u nekim dobrim odnosima i mnogo manje si se sada potrudila da iskoristiš neke reči, osim što si pomenula ono što i vrapci na grani znaju, a to je da smo imali užasne svađe i prošle i na početku ove sezone. Još ovo samo da ti kažem, ti slobodno reci ako imaš još. Ja, apropo te prošlogodišnje situacije o tebi i Đedoviću, jer sam vas ja nazvao dirigentima, tebe zamenikom, a njega glavnim, ja nisam time hteo da vam dam do znanja, bez obzira ako sam to rekao u nekim momentima, da ću ja ove sezone hteti da uđemo od početka, pa ću ja da zauzmem tu poziciju. Prvo, ekipa nije ni blizu ista, Ekipa je jača ove godine nego u prošlom, moram da primetim. Nisam rekao da li je jača ili slabija i niti sam ja, ima svako pravo da to vidi na drugačiji način. Ja nisam čovjek koji okuplja ekipu, tako da je onda ili pogrešno shvaćeno sa tvoje strane ili sam ja u nekim momentima možda tako rekao, ali nisam planirao niti ikada planiram da okupljam nekoga. A vrlo lako sam mogao da uradim, jer vi to govorite često u svađama sa mnom, da su moji, ne znam, puleni tamo neka Barbie, Pera, Branka, Žika, da. Branka, glupa, evo, od sinoć mi je Ćuba najbolji drug. Mene to ne zanima, razumeš? Tako da je tu razlika, ali dobro. A što se toga tiče, da, tu moram da odgovorim, da kada je okupljanje ekipa u pitanju, prošle godine, kada je na mene, Branka, začepi gubicu, Kamilo! Čekaj, priča o moj deci još. Ajde, Teletabi, sedi dole, ajde. Kada me napadalo po 20 ljudi, to nisu bile pudlice. Kada je po troje ili četvor ustajalo da kaže nešto pozitivno za mene, to su bile moje pudlice, moja odbrana, ja sam se branila sama. Ne, to su bile Đedovićeve, ti si bila zamenik. Ove godine se branim sama. I tu si pogrešila, ja nikada nisam imao pudlice. Nemoj mi da govoriš da li sam ja pogrešila. Kada sam ja ustajao da pričam prošle godine, Bojana, ja i Matora, za vas je skakalo 10 ljudi. To nije tačno, nije tačno, to možda sad fingiraš, nije tačno, to nije tačno. Marko Đedović je za mene ustao 3 puta u čitavoj sezoni, 10 meseci. Nije on morao da ustaje, njega nisam pomenuo. Ne, dozvoli. I to isključivo kada sam prebacila. A prebacila sam, zna se u kojim situacijama šta mi je pominjeno. I naravno da je... daj Bože sreće, bilo drugačije, vidjeli bi vi drugačiji završetak realitija. Moram da primetim da ukoliko si, ukoliko je tačno to što govoriš sada da ne okupljaš ekipu, onda moram da te podsjetim da si rekao da ćeš me od prvog dana gaziti ovde, nisam primetila da ti ide baš najbolje. Nisam primetio da ćeš me zgaziti do kraja realitija. Budi siguran da nećeš, meni ovde možete sada jebete mrtve mame, deco, čukun, dedu, vraća, ja na to ne reagujem, ali svi ćete dobiti povratno isto. Moram da napomenem, kada ste govorili u prošloj sezoni o promeni mog mišljenja, to nisi rekao sada da menjam mišljenje jer sam promenila odnos sa tobom. Smatram da je 10 meseci dovoljno dug period da će odnosi biti promenljivi. Slažem se. I ne moram svakome ponosom da govorim šta je uradio i šta je moje mišljenje, da je promenio mišljenje. I dalje neću da se svađam na foru, i dalje ne osjećam potrebu da se vređam, napušavam, da prokomentarišem dovoljno, što ne znači da sam mišljenje promenila i da nisam spremna da će me ovde napasti bar 5 ljudi. Meni se odnos ovakav sa tobom dopada. To ne znači da ja isto neću da reagujem ako ti budeš reagovati. Ne ti, nego bilo ko za ovim stolom. Moje pravo za svakog ponos, pa ja mogu da se svađam i sa Ša, ali evo, dovoljno sam rekao da meni odnos sa Ša odgovara. Nisam neko ko će na silu da radi. Reagujem slično, samo ne ovako dubinski kao Ša. To i sama, znaš, ne bih da nastavljamo dalje, bit će prilike da... To to bi bilo sve, samo nemojte da me podcenite. Moja promjena odnosa je u skladu sa situacijom, zaista nema potrebe, nemojte da me podcenite jer sam spremna. Tako je. Dragi gledaoce, na ovo licemerstvo i sve ovo što je iznala Milena sad, u ovom trenutku, da se uporedi sa... Sam ti dao budžet? Ne interesuje me to. Sa prošlom nedeljom. Ne, mislio sam opet da ti dam, da imaš razloga da pričam. Da imaš šta da jebe ovo što nije kupio Helanke. Pa da to, da vide svi gledalci to, da vide gledalci to njeno licemerstvo koje može ovdje da prodaje samo nekolicini imbecila. Mislim da to ove godine neće proći. Ne kupuješ Helanke, pirate? Ne mogu da kupim te Helanke. Kod tebe ne kupujem sigurno ništa, za razliku od opet pojedinih ovdje imbecila koji ti ovdje se uvlače u to tvoje plastično veštačko. Tako da neću uopšte da ulazim u raspravu sa ovakvim idiotima. Znači, samo želim da podsjetim sve, da pogledaju prošlo nedelji naš sukob gdje Milena stavljala kompletnu moju porodicu, što što je u grobovima i prevrtala, što ove što su žive i stavljala u rupe i prevrtala po grobovima, stavljala u grobove. Nikad to neće se zaboravi za ovakve
za ovakve budale, za ove lažne mafijaše postoji sud i sve će to da se naplati u svoje vreme. Opet kažem, licemerstvo koje prodaješ ovde druge godine, možeš nekolicini imbecila ovde da prodaješ, više gledaocima ne možeš da prodaješ, za to ću ja da se postaram i za posledice, za te stvari koje radit ću takođe ja da se postaram na način koji ti dolikuje. Znači, licemerstvo si pokazala kako na nominacijama, tako i u svakodnevnom svom izlaganju. Toliko od mene za sada, ti si ovde najveći licemer. Najveći licemer i najveći folirant. Ja ću jebati, ali tebe neću sigurno. Pa to možeš da jebeš svoju mamu. Možeš da jebeš svoju mamu. Hvala lepo, mogu da jebem svoju mamu. Opet ničim izazvano, opet ničim uvredio ovu ženu iz kompleta.